Tradicionalnom izvedbom Vranjske svite prvi ansambl Kulturno-umetničkog društva Đido zatvorio je jubilarni 10. po redu Međunarodni festival folklora Bečej Folkfest. Poslednje festivalske večeri, osim domaćina, nastupili su i ansambli iz Brazila, Kipra, Argentine, Meksika i Rusije, koji su publiku prošetali kroz raskoš narodnih pesama i igara različitih delova sveta i upoznali ih sa običajima i tradicijom svoje zemlje. We are here from Brazil, a state that is the extreme south of Brazil. Mi dolazimo sa juga Brazila, gde je primetan uticaj evropske kulture kao i američke. Upravo to ćemo prikazati na našem nastupu i to je veoma drugačije od onog što smo navikli da vidimo izvan Brazila kada je reč o našoj kulturi. Naša nošnja prikazuje šta su brazilski starosedeoci nekada nosili i šta su Evropljani kasnije doneli u našu kulturu. El día de hoy vamos a presentar un cuadro de Nayarit, que es de la costa. Y antes era parte de nuestro estado, pero Večeras ćemo prikazati splet igara iz oblasti Najarita, grada na obali Meksika koji je nekada pripadao našoj državi, a usled kolonizacije dobio je nezavisnost i sada su Najariti Jalisco odvojeni, ali pripadaju istom regionu. Mušku nošnju čine košulja, pantalone, cipele i mačeta, a žensku suknja, bluza i upečatljiva šminka i frizura. Za organizatore festivala Kulturno-umetničko društvo Đido ovo je godina jubileja kada osim deceniju Bečej Folkfesta proslavljaju i 45 godina postojanja društva. Mogu da istaknem da sam prezadovoljan. Doveli smo jako dobre grupe. Sad ukusi su različiti. Ljudi koji su došli ovde, to je zemlje, oni su predstavili ono svoje, što je zaista njihovo, tradicionalno. Sad neko atraktivniji, neko je manje atraktivan, ali u tome je u stvari i draž, da se vidi ta različitost i ja sam što se toga tiče prezadovoljan. I veliki broj zemalja, na kraju krajeva 10 zemalja ukupno, naravno tu su Srbi iz Rumunije, ali oni žive u Rumuniju i oni su bili, čini mi se, jako zanimljivi ovoj našoj publici. A što se tiče same publike, moj utisak da ih ima više nego ranije i to poprilično, da nam je trg ispunjen, naš trg je prelep je ambijent i ovaj etno bazar. Sve u svemu mislim da smo uradili jako lepu stvar za građane Bečeja. Presretni smo kako je realizovan 10. Međunarodni festival folklora. Gosti su bili raznovrsni sa različitih kontinenata. Videli smo i prikazali su jedno bogato kulturno nasleđe. Malo smo razbili neke predrasude. Recimo imali smo svi jednu viziju kako izgleda brazilski folklor. Međutim videli smo na sceni neke sasvim druge izvedbe što je i veoma u stvari edukativno i lepo i pozitivno. I izvođači i gosti su bili izuzetni. Rusi su, mislim, osvojili sva srca. To je jedan zaista izuzetan spektakl. Argentinci su prikazali jedan izuzetan folklor kao i ansambl iz Mađarske i iz Bugarske. Sve, ne znam koga bih izdvojila, sve je izuzetno lepo na svoj način, veoma je raznovrsno. Učesnici su se veoma pripremali za ovaj festival, kao što smo čuli pohvalu ansambla iz bratskog grada iz Mađarske. Rekli su ovde ovaj festival, doživeli su ga kao veliki, prestižan i u to ime su obukli posebne nošnje i mi im zaista iskazujemo jednu veliku zahvalnost na tom gestu, a i to samo govori o renomeu festivala i o činjenici da je se naš dugogodišnji rad i trud isplatio, jer upravo smo postigli nivo i posećenost onakvu kakvu smo želeli. Moj utisak je da je ovo omiljena manifestacija naših sugrađana. Mi smo sa vrlo malo reklame uspeli da imamo možda i najveću posećenost od kad održavamo festival, jer građani sami pitaju da li će biti, kada će biti. Mi tradicionalno delimo flajere na pijaci i ljudi maksimalno da li održava se, kada će biti, zovu, pitaju, tako da šta reći. Hvala Bečejcima, hvala svim prijateljima Đida. Poslednje večeri festivala publici se obratio i direktor CIOF-a za Srbiju Dragan Đorđević. Zahvaljujući ljudima koji vode ovu organizaciju, zahvaljujući umetničkom društvu Đido i najviše zahvaljujući lokalnoj zajednici, opštini Bečej, mnogobrojnim sponzorima i svim ljudima dobre volje koji podržavaju ovaj festival. Evo, već punih 10 godina u vaš grad dolaze ljudi iz celog sveta da prikažu svoju tradiciju, da prikažu svoju kulturu i ono što je još važnije, da se upoznaju sa našom nacionalnom kulturom. To je suština festivala i siguran sam da će ovaj festival i u narednim godinama
rasti i razvijati se. Tim povodom nacionalna sekcija CIO Srbije uručuje plaketu Bečej Folk Festu povodom jubileja 10 godina za očuvanje tradicije folklorne naših naroda i narodnosti i manjina i želim vam da i u narednim godinama ovaj festival bude što veći i veći. Bečej Folk Fest do sada je ugostio ansamble iz 27 država, a ove godine nastupilo je više od 400 učesnika iz 10 inostranih zemalja: Brazila, Argentine, Kipra, Italije, Rusije, Meksika, Mađarske, Bugarske, Bosne i Hercegovine, Rumunije i Srbije.